Koliko traje žudnja za kokainom? Ono što se zna, što je poznato, tokom studija utvrđeno, je da kokainska kriza, to jest žudnja za kokainom, traje i do 6 meseci. Znači želja da se konzumira kokain. Na koga se sve to odnosi? Ovo se misli na one osobe koje samostalno prestanu da konzumiraju kokain. Ukoliko je osoba u terapijskom procesu i adekvatno se ponaša u terapiji, znači ne izlaže se rizičnim situacijama, društvu zavisničkom, u potpunosti se upusti u proces lečenja, te krize nema. Ali osobe koje manipulišu, koje malo se leče, malo bi da se ne leče i ne rade onako kako se dogovori terapijski, naravno da će imati žudnju i da neće biti adekvatno. Tako da za te osobe i za one osobe koje se samostalno leče ostaje da pola godine sigurno nakon poslednje konzumacije imaće žudnju za kokainom, ali takve osobe ni ne mogu da apstiniraju pola godine.